Mogućnosti za saradnju Niša i Europske unije su velike, ocenili su gradonačelnik Niša Zoran Perišić i šef delegacije Europske unije u Srbiji Michael Davenport. Najatraktivnije polje saradnje za nas je naravno Niški univerzitet i onaj potencijal koji Niški univerzitet nosi. Sve one aktivnosti i pogotovo sada kada se otvara novi investicioni ciklus u Europskoj uniji, u periodu od 2014. do 2020. godine i mogućnost učestvovanja u finansiranju iz pristupnih fondova Evropske unije, naravno da će da za jednu lokalnu samoupravu opterećenu problema kao što je naša, da je to jedna atraktivna tema. Govorili smo o mogućnosti finansiranja iz IPA fondova za izgradnju stanova za izbegli raseljena lica. Pominjali smo ostale oblasti saradnje. Kažem, dominirala je priča sa univerzitetom. Naravno, pričat ćemo i o privrednim subjektima, o onome što možda bude atraktivno, o prečišćavanju otpadnih voda. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport kaže da je Srbija načinila važne korake u pridruživanju Evropskoj uniji i dodaje da će i Niš imati značajnu ulogu u produbljivanju saradnje sa zemljama članicama. Mislim da će naša saradnja biti još bitnija tokom ovog perioda o kome ste vi pričali. I saradnja i konkretni projekti u ovim sektorima kao i životna sredina i energetika, tako da i transport, ovo će biti na još intenzivnijom nivou u budućnosti. Evropska unija će nastaviti da pomogne u ovoj oblasti. Želimo da pomognemo da zatvorimo sve ove kolektivne centre. Davenport je napomenuo da je delegacija Evropske unije u sklopu prekogranične saradnje u Nišu finansirala obnovu fakulteta, opremanje škola i brojne projekte nevladinih organizacija.